Halo, ovdje Naben, dobrodošli, dobrodošli u novu video lekciju. Danas ćemo se malo baviti glagolima. Dakle, koji glagol nedostaje? Da li je to modalni, da li je prošlo vrijeme, haben ili sein? U svakom slučaju glagoli za A1 i A2 nivo. Imam jedno obaveštenje za vas. Pre nekoliko dana sam objavila da ću da poklanjam jednu od mojih elektronskih knjiga. Bila u pitanju knjiga pitanja na nemačkom, to je bilo neki, mislim, 10. mart, mislim da je bio rođendan mog brata tada, i ta je akcija trajala 3 dana. I vidim da su mi neki već pisali u komentarima da su propustili, nisu na vrijeme vidjeli, pa im je bilo žao. Tako da, evo, od danas, sad je 24 časa, naravno 24 časa, imat ćete na poklon moju drugu knjigu, dakle, jedna rečenica u 4 glagolska vremena. Šta treba da uradite da biste dobili tu knjigu na poklon? Dakle, idete na sajt Gumroad, ostavit ću vam link u opisu i tamo ćete vidjeti da piše da ta knjiga košta 0+. To plus znači da možete da dodate nešto kao poklon, ali iskreno ne morate, dakle, slobodno uzmite tu knjigu i učite, naučite više taj nemački. Ok, krećemo. Broj 1. Ne razumem. Ich, t-t-t, das, nicht. Ja razumem, to ne. Ja to ne razumem. Dakle, treba nam glagol koji? Glagol verstehen. Verstehen. Prvo lice jednine, ich verstehe. Ich verstehe das nicht. Ja to ne razumem. Ich verstehe das nicht. Broj 2. Mogu sve da objasnim. Ich nešto, alles nešto. Dakle, u ovom slučaju imamo dve praznine, zbog toga što imamo mogu i objasnim, imamo dva glagola. Prvi glagol je moći, drugi objasniti. Znači, prvi glagol je moći, kako se kaže moći. Können, a objasniti. Erklären. Ok, also ich kann alles erklären. Ich kann alles erklären. Können, prvo lice ih kann, du kannst, as yes, kann. I erklären u ovom slučaju na kraju u infinitivu, pošto imamo već modalni glagol u ličnom glagolskom obliku, odnosno u prvom licu. Ich kann alles erklären. E sad imamo s tim erklären još neke primere. Prvo je da li možeš, možeš li da mi to objasniš? Možeš li da mi to objasniš? Znači, opet imamo iste glagole. Können und erklären, s tim što imamo prvo drugo lice, jednine, du. Znači, bit će kannst du, das, mir, i opet na kraju, erklären. Kannst du, das, mir, erklären. Mogu, ali sutra. Objasnit ću ti sve sutra. Ich nešto, dir, morgen, alles nešto. Dakle, opet imamo dve praznine. Zašto? Zato što imamo buduće vrijeme. Buduće vrijeme se gradi od glagola werden plus infinitiva. Dakle, treba nam werden i ovaj isti erklären. Okay. Also, ich werde dir morgen alles erklären. Ich werde dir morgen alles erklären. To je buduće vrijeme. Werden plus infinitiv. Idemo dalje. A zašto moram da ti objasnim? Zašto moram da ti objašnjavam? Imamo dva glagola opet. Jedan je müssen, a drugi opet ovaj erklären. Znači, zašto moram da ti to objasnim? Warum nešto. Ich dir nešto. Also, warum muss ich dir erklären. Warum muss ich dir erklären? Idemo dalje. Ovo je posljednji sa erklären. Koja glasi posljednja rečenica, koja glasi nema šta da se objašnjava. Also, ima, nalazi se, postoji, je, kažemo, fraza es gibt. Ide es kao subjekat i ide treće lice jednine glagola geben, ali se ne menja, uvijek ide tako. Es gibt.
To znači ima, nalazi se, postoji. E sad mi ovdje imamo es gibt nichts. Es gibt nichts zu i infinitiv, odnosno erklären. Es gibt nichts zu erklären. Nema šta da se objasni. Ako bismo hteli da kažemo ima nešto da se objasni, znači isto bismo koristili es gibt. Etwas zu erklären, zum Beispiel. Es gibt etwas zu erklären. Es gibt etwas zu erklären. Es gibt nichts zu erklären. Ok, idemo dalje. Sa kim on razgovara? Sa kim on razgovara? Znači, razgovarati je sprechen, reden. Ako ćemo koristiti glagol sprechen, ok, dakle, on, treće lice, ich spreche, du sprichst, er spricht. Mit wem spricht er? Pazite na ovom ovde. Sa kim? U pitanju je dativ. Zamjenica wer, ko? U nominativu. Wem? U dativu. Mit wem spricht er? Sa kim on razgovara? Mit wem spricht er? U odgovoru, znači bi imali taj dativ opet. Mit seinem Bruder. Baš sa svojim bratom. Mit seinem Bruder. A sa sestrom? Mit seiner Schwester. Znači mu je dativ za muški i za srednji. R je dativ za ženski. Mit seiner Schwester. Dobro, onda imamo sa kim biste vi, znači veliko vi persiranje, želeli da razgovarate. S kim biste želeli da razgovarate? Dakle, ovo ja bih želeo, ti bi želeo, bi želeo. Taj naš potencijal, ćemo prevesti koristeći glagol möchte. Znači, möchten, ich möchte, ja bih želeo. A sa kim biste vi želeli da razgovarate, znači imamo subjekat sie, tako da ide ceo glagol möchten i ceo glagol sprechen. Mit wem möchten sie sprechen? Mit wem möchten sie sprechen? Dobro. A ista ta situacija samo kad je du, znači s kim bi ti želeo ti da razgovaraš, znači möchte drugo lice, mit wem möchtest du, a izvinjavam se, ne da razgovaraš, ovdje da živiš, mit wem möchtest du leben, ich möchte allein leben. Ok. Sad imamo prošlo vrijeme. Sa kim si razgovarao? Mit wem nešto, du nešto. S kim si razgovarao? Dakle, perfekat. Šta će biti ovdje? Biće pomoćni glagol. Koji pomoćni glagol? Haben. U drugom licu jednine glasi hast. Šta će biti ovdje? Biće glavni glagol, ali znači ovog puta ne sprechen, nego njegov oblik. Particip 2, a to je gesprochen. Also, mit wem hast du gesprochen? Mit wem hast du gesprochen? Će biti s kim si razgovarao. Perfekt. Dobro, idemo broj 11. Već je prilično kasno. Ovdje su nam skoro sve reči već urađene. Znači, es, nešto. Schon, već. Ziemlich, prilično. Spät, kasno. Što nam fali? Je. Znači treba da kažemo je, a je je ja sam, ti si, on, ona, ono je. Znači glagol biti u trećem licu jednine. Es ist schon ziemlich spät. Es ist schon ziemlich spät. Dobro, idemo dalje. Koliko često ideš u šetnju? Skoro svaki dan. Wie oft? Nešto. Du? Nešto. I odgovor je fast. Jeden Tag, skoro svaki dan. Fast jeden Tag. Dakle, kako se kaže ići u šetnju? Kaže se ići šetati. Znači dva infinitiva bukvalno. Spazieren, gehen. Ovaj gehen je tu glavni glagol. Znači njega stavljamo u lice, u drugo lice. Gestu. Ali spazieren ide na kraj i ne menja se. Sve, bez obzira na to koje lice. Znači, bit će
ili koje vreme. Wie oft geht spazieren? Wie oft gehen wir spazieren? Ili prošlo vreme. Wie oft bist du spazieren gegangen? Znači, gehen je taj glagol koji se menja, stavlja se u lice ili u paticu zwei gegangen, a spazieren je tu kao neki prefiks koji se samo tu provlači, nepromenjen. To su sve ti izrazi sa gehen. Znači, to je taj spazieren gehen, ali može da bude i schlafen gehen, ili einkaufen gehen, essen gehen. Tako da, ovo spazieren, schlafen, einkaufen i essen mi ne menjamo nikako. Mi menjamo glagol gehen. Ich gehe schlafen, ich bin schlafen gegangen. Ich gehe einkaufen, ich bin einkaufen gegangen. Dobro, idemo dalje. Ovde skoro nikada ne pada kiša. Hier nešto es fast nie. Fast nie, skoro nikada. Znači, ovo pada i kiša, sve zajedno je glagol regnen. I ovo će se koristi u trećem, u ovom obliku es regnet. Znači, ne menjamo ga po licima ja kišim, ti kišiš, on kiši. Nego je uvek to nešto es regnet. Treće lice jednine. Hier regnet es fast nie. Mi idemo polako, idem polako kući. Ich langsam nach Hause. Ovo je lako, tako, znači glagol ići. Gehen, prvo lice gehen. Ich gehe langsam nach Hause. Kako ćemo ga vratiti u prošlo vreme? Išao sam polako kući. Znači sad ćemo imati ovde, imat ćemo sad dva mesta da popunimo. Ovde će ići šta? Pomoćni glagol. Ich bin. Langsam nach Hause. Ovde će ići gegangen. Ich bin langsam nach Hause gegangen. Prošlo vreme. Dobro. Tamo je naša kuća. Dort unser Haus. Ovo je lako. Tamo je. Dort ist. Dort ist unser Haus. Nemoj da voziš tako brzo, nešto, nicht so schnell. Dakle, kad pravimo imperativ, sve jedno da li vozi ili nemoj da voziš, idi, nemoj da ideš, uđi, nemoj da uđeš i tako dalje. Dakle, za drugo lice jednine ne koristimo ličnu zamenicu du i ne koristimo onaj nastavak za drugo lice jednine st. Nego uzimamo samo to što nam ostane. Pritom, od fahren, drugo lice jednine je du fährst sa umlautom. Međutim, kada je u pitanju imperativ, dakle, nema du, nema st, ali nema ni umlautom. Znači, šta ostane? Fahr. Also, fahr, vozi. Fahr nicht, nemoj da voziš. Fahr nicht so schnell. Znači, to važi za te imperative tih glagola sa umlautima. Oni se gube umlauti. Znači, du schläfst, ti spavaš. Kako će biti spavaj? Znači, bez du i bez st i bez ovog umlauta. Znači, bit će spavaj, schlaf. Vozi, fahr. Ne gar, nego fahr. Dobro, idemo dalje. Kako se zove tvoj prijatelj? Vi, nešto, dein Freund, vi, heist dein Freund, tvoj dečko, vi heist dein Freund. Da li je tvoj sin ovde, dein Sohn hier, znači na početku ide ovo je, ne prevodi se da li, znači da li ne postoji, i bukvalno krećem sa glagolom. Je tvoj sin ovde, ist dein Sohn hier? Moj sin ima 3 godine. Mein Sohn 3 Jahre alt. Also, ne koristim ove glagolima, nego koristim glagol biti. On je 3 godine star, znači ist. Mein Sohn ist 3 Jahre alt. Kako se zove film?
Vi heist the film. Vi heist the film. Pet je sati. Es ist sada. Jetzt fünf Uhr. Es ist jetzt fünf Uhr. Šta tražite vi, persiranje vas? Suchen Sie. Was suchen Sie? Danas ne mogu da radim. Znači imamo dva glagola. Heute nešto, ich nicht nešto. Znači da je onaj können, je tako moći u prvom licu. Kann i raditi. Arbeiten. Heute kann ich nicht arbeiten. Koju boju biste želeli? Znači to biste želeli. Smo rekli da je möchten. Was für eine Farbe? Da welche Farbe möchten Sie? Was für je koju vrstu? Was für. Koliko traje putovanje? Wie lange die Reise? Trajati. Treće lice jednine, die Reise. Wie lange? Znači glagol je dauern, ali ovdje nam treba drugi oblik. Treba nam dauert. Treće lice. Wie lange dauert die Reise? Danas nemam vremena. Ich imam. Habe heute keine Zeit. Ich habe heute keine Zeit. Ona nema vremena danas. Sie hat heute keine Zeit. Sie hat heute keine Zeit. Je bio. Das Restaurant je bio. Fast leer, opet nam se javljava fast, skoro. Skoro prazan, fast leer. Je bio je pretvrit od sein, a to je war. Das Restaurant war fast leer. Ok, dopada mi se ovo mesto. Ich diesen Ort, den Ort, akuzati muškog roda. Ovdje ćemo ići sa glagolom mögen. Mögen, prvo lice jednine, nepravilan je ich mag. Magst du diesen Ort? Ja, ich mag diesen Ort. Dakle, imamo požuri sljedeći, požuri. Sa schnell nešto, sa tf. Znači, mach schnell. Mach schnell ili možemo reći beeile dich. Beeile dich. Ovdje ne kupujem ništa, ne dopada mi se ova prodavnica. Hier, ich nichts, der Laden, mir nicht. Znači treba nam kupiti, prvo lice jednine. Kaufe ich nichts. Ich kaufe ich, hier kaufe ich nichts, der Laden, ne dopada mi se. Malo pre smo imali mögen, međutim ovdje meni. Znači imamo onaj glagol drugi, gefallen. Der Laden, treće lice, gefällt mir nicht. Der Laden gefällt mir nicht. Kad bismo koristili mögen, rekli bi, onda morali da kažemo ich mag den Laden nicht. Ich mag den Laden nicht. Utišaj muziku. Die Musik leiser machen. Mach die Musik leiser. Ovo mi se dopada, das gefällt mir. Šta se ovdje dogodilo? Vas? Ovo mi se ne dopada. Ovo nam se ne dopada. Nama. Gefällt uns nicht. Das gefällt uns nicht. Da li si dobro spavao? Perfekat. Hast du gut? Geschlafen. Hast du gut geschlafen? Da li si već spreman? Ti si. Du bist, da li si, bist du, bist du schon fertig. Zvaćete kasnije, glagol dich, später i nešto ovdje, znači pitanje glagol sa prefiksom ich, rufe, dich später an. Ich rufe dich später an. Moram hitno sa tobom da razgovaram, moram, ich muss dringend mit dir sprechen. Radio sam do 7 uveče, perfekat, ich habe bis 7 Uhr abends Radio gearbeitet. Ich habe bis 7 Uhr abends gearbeitet. Mi čekamo u hodniku. Wir warten im Flur. Wir warten im Flur.
Šta želiš da kupiš? Was willst du kaufen? Was willst du kaufen? Previše sam jeo. Ich habe zu viel gegessen. Ich habe zu viel gegessen. Da li ideš da spavaš? Ideš li? Willst du schlafen? To je nešto spomenuli. Schlafen gehen. Spazieren gehen. Gehst du spazieren? Gehst du schlafen? Gehst du essen? Spavao sam do sada, prošlo vreme. Ich habe bis jetzt geschlafen. Naručili smo pizzu, prošlo vreme. Wir haben pizza bestellt. Bestellen, bestellt. Radio sam tamo. Ich habe dort gearbeitet. Da li ti se dopada koncert? Gefällt dir das Konzert? Gefällt dir das Konzert? Und das ist alles.